E, sad, Danice, prvo tebe uključujem, zato što znam da ćeš uvek napraviti priču koju će naši gledalci i čuti i videti i negde pohraniti tamo gde je potrebno da bude. Juče je bio dan borbe protiv AIDS-a. Nekako smo hteli što više tih informacija da damo našim gledocima, a opet mislim da nije dovoljno pričati samo jedan dan. Ono što sam ja čuo u medijima jeste da je jedan skok u odnosu na prošlu godinu među onima koji su eto bili, čekirali se i shvatili da u stvari imaju taj virus u svom organizmu. Ono što je značajno i što je bitno da istaknemo da postoji veliki broj ljudi koji to i ne zna, sa tim žive, relaksirano se ponašaju u okviru svojih partnerskih odnosa i time nekako to šire u svom okruženju. Ono što nas nekako zanima, kako ljudi koji žive sa tim, žive u današnje vreme. Imamo utisak da je to bolest sa kojim se živi, zbog toga nekako i relaksirano razmišljamo o njoj. Ali kako je njima, među nama i sa onim sa čim treba da se nose svakoga dana, ja mislim da ti imaš pravog sagovornika. Izvoli, malo sam duži uvod napravio, ali znam da ćeš i ti to lepo da ispričaš. U redu je, naravno, Boško, i treba baš na taj način da pričamo o tome, jer, evo, na primer, zamislite situaciju da imate hroničnu upalu sinusa, dijabetes, ili možda neku autoimunu bolest, ili možda kandidu gljivične infekcije koje vam se često vraćaju. I da je to upravo razlog da ljudi sa vama ne žele, evo, da sednu i da popiju kafu. Sa takvom situacijom se suočava upravo naš sagovornik već skoro 17-18 godina. Sa nama je Đurica Stankov, koji je HIV pozitivan i koji o tome govori javno i zaista je jedan među retkim ljudima koji o tome govori, ali ono što je važno da kažemo, on je naravno pod terapijom i naravno da on dalje HIV status, odnosno HIV virus, ne može dalje da prenosi. Ali evo, Đurice, mislim da sam napravila ovaj kratak uvod kako bih vas predstavila. Pa evo, juče kad smo dogovarali ovo uključenje, prvu stvar kada sam rekla da se nađemo u nekom lokalu i rekla vam ime lokala, vi ste rekli ne znam, ne krećem se uopšte da bih znao kafiće. Pa da li je HIV status, vaš HIV status, razlog za to? Svakako jeste razlog, jer kad se izađe sa društvom ili obzirom da ne vozim pa se prevozim prevozom, često ljudi me prepoznaju sa televizije i često čujem iza leđa razne komentare. Ne bih rekao da me odbacuju, jer prosto si u javnom prostoru, ali vidi se po tome da prosto kao da i ne žele da priđu. A često me prepoznaju i ono što je meni kao osobi koja javno priča o tome najteže, to je da kada, kao i svaka druga osoba, se razboli od neke druge bolesti koja nije HIV i kada ode kod lekara i bude iskren i kaže za svoj HIV status, često se, nažalost, dešava da medicinski radnici prosto vas odbiju, izmisle bilo kakav razlog, šetaju vas od vrata do vrata, na kraju i ne dobijete zdravstvenu uslugu zbog koje ste došli. I onda prosto postavlja se pitanje da li treba, a ja smatram da treba biti iskren sa svojim lekarom, ali ljudi prosto odluče da ne budu iskreni i da sakriju svoj HIV status. Evo, primera radi, ja u poslednje 2-3 godine, obzirom da živim na Vidikovcu, ja ne mogu nigde u svom kraju da se ošišam i svaki put prosto moram da odem na drugi kraj Beograda, negde gde me ne prepoznaju. Šta vam kažu kada, eto, to hoćete da se ošišete, da odete kod frizera, šta vam kažu? Ne, nemamo termina. Nemamo termina, ja ako dođem lično, nisu slobodni, iako nema nikog u frizerskom salonu. Čak sam jednom zamolio kolegu da on umesto mene na svoje ime telefonski zakaže termin i on je zakazao nakon 3 dana i sat vremena pred termin su me pozvali. On je ostavio moj telefon, pozvali da potvrde i da se vidimo u dogovoreno vreme. Ja kad sam došao, samo što sam otvorio vrata, promolio glavu, istog trenutka mi je rečeno da nemaju slobodnog termina, da imaju zakazano. Sad ja kažem, ja sam taj koji je zakazao. A ne, ne, ništa, onda zakažete ponovo. I onda vi prosto osjećate se kao
kao, ne znam ni sam kako bih nazvao, kad vidite da vas prosto sa takvim izgovorom odbiju da vam pruže bilo kakvu krugu. I to ne samo, prosto svuda se soočavate sa diskriminacijom. Pojedini ljudi se, nažalost, čak susreću sa diskriminacijom i od svojih najbližih, od roditelja, jer, nažalost, ljudi ne znaju šta je HIV, kako se prenosi, još uvek žive sa onim informacijama od pre 30 godina. Veoma je bitno da ljudi znaju da se HIV ne može ni na koji način preneti drugoj osobi, sem ukoliko imate seksualni odnos sa tom osobom i seksualni... Svakako ste pod terapijom, sad ne može ni na taj način. Upravo to. Sada HIV pozitivne osobe unazad već, recimo, 5 godina imaju najkvalitetniju terapiju koja je, konačno smo u korak sa Evropom i svetom, tako da ljudi koji znaju da imaju HIV infekciju, koriste terapiju, oni ne mogu ni na koji način da prenesu HIV drugoj osobi, čak i ako bi imali seksualni odnos bez upotrebe kondoma. Što... prosto sada više nema straha od toga da ukoliko dve HIV pozitivne osobe ili jedna HIV pozitivna, jedna negativna žele da osnuju porodicu, to je pre bilo proprečeno velikim strahovima, brigom, raznim zahvatima medicinskim, da bi na kraju prosto svi živali u strahu i u iščekivanju da li će se roditi zdravo dete ili inficirano. Sada tog straha uopšte nema. Terapija je u Srbiji besplatna, dostupna svima, čak i oni ljudi koji nemaju zdravstvenu knjižicu, nemaju zdravstveno osiguranje, oni prosto u roku od jednog dana dobiju i knjižicu i osiguranje i imaju tu kvalitetnu terapiju. Znači, jedino je važno, kao i u svakoj bolesti, da se bolest na vreme otkrije. Što se ranije otkrije, životni vek je duži. Ljudi koji koriste terapiju sada žive isto kao i ljudi koji nemaju HIV infekciju. Ali, Đurice, ono što moram da vas pitam u ovom trenutku, eto, pomenuli ste tu situaciju sa frizerom, sa tim da neki od vaših poznanika i ljudi koji su takođe HIV pozitivni, da si je nekako porodica odbacila. Jedan prijatelj pored vas. Kada ste saznali za HIV infekciju? Tada kada sam saznao za HIV infekciju, ja sam bio jedan od retkih koji HIV infekciju otkriju u onom početnom stadijumu kada je još bio u periodu inkubacije, kako to u medicini zovu period prozora. Uglavnom, ljudi saznaju već kad se razbole ili kad već uđu u stadijum AIDS-a. I ja sam se testirao i moj test je bio negativan, međutim, oni su videli na tom testu da postoji neka sumnja i zamolili su me da dođem ponovo za 2 meseca, ali da u tih 2 meseca nemam seksualne odnose ili ako ih imam da obavezno koristim kondom. I tako je bilo. Ja kad sam došao nakon 2 meseca, opet sam dobio negativan rezultat. Tek sledećih 2 meseca kada sam došao, znači čitav taj period je trajao 6 meseci, tada sam dobio taj. I nekako imam osjećaj da je to jedan od težih perioda mog života, to iščekivanje svakodnevno, prosto onda se... Ali šta su vam prijatelji u tom trenutku eto rekli, kada iščekujete, kada se obratite za pomoć, za podršku? Za mene prosto neprihvatljivo to što se desilo, da su prosto svi isparili iz mog života. Iako... Kako? Na koji način? Prosto su nestali. Ja sam tad sam imao u svom stanu, živeo sam sa 2 cimera. Oni su prosto, ja kad sam rekao, bio, i to prvom prilikom, bio sam danas na testiranju, dobio sam test za HIV da sam negativan, ali postoji sumnja, moram ponovo da se javim. Sutra dan nikog nisam sreo kad sam došao s posla. Bez ikakve poruke i čega su otišli. I ne samo to, ljudi su počeli da pričaju razne priče po gradu, tako da je sve to dolazilo do mene. Ja sam u jednom trenutku čuo čak i da sam preminuo već. Već sam dobio i AIDS i preminuo sam. I kad sam dobio taj papir posle 6 meseci na kom je pisalo da sam reaktivan, odnosno da sam pozitivan, nekako koliko god je to, taj trenutak bio težak, s druge strane mi je bio olakšavajući, jer sam tih poslednjih 6 meseci iščekivanja zaista prosto čovek ne može da opiše koliko je to strašno. I ja često kažem, bez obzira što se radi o HIV-u, ja mislim da je svaka bolest koja god je u pitanju, kad očekujete rezultate, onda se čovek, iako
ako nije, kako bi ja rekao, religiozan, onda se okreće i religiji i prosto traži spas u svemu. A u takvim trenucima, nažalost, kod HIV pozitivnih osoba često izostaje podrška i najbližih, i podrška prijatelja i podrška društva, i ljudi su ostavljeni sami da brinu o sebi i neretko prosto imaju mladih ljudi koji dignu ruku na sebe, jer nisu svi psihološki jaki da se izbore sa tim momentom i nemaju... Pričat ćemo i o podršci svakako, ali ono što takođe moram sad da vas pitam jeste kada se upravo to, kada ste saznali, evo govorili smo koliko je diskriminacije, teško je reći i prijateljima i najbližima da ste HIV pozitivni. Kako ste vi odlučili da o tome govorite javno i da evo sad u ovom trenutku i mi imamo ovaj razgovor? Zašto? Pa ja nisam odmah istog trenutka rešio javno da govorim. Ja sam javno izašao tek nakon 7 godina HIV infekcije. Iz prostog razloga što, bez obzira što sam se bavio aktivizmom, i tada se često dešavalo da ljudi koriste mene i moje ime, da kažu kad ih neko pita... Desila se situacija na infektivnoj klinici da je došla jedna osoba i testirala se i bila je HIV pozitivna. I kada je pitao doktor da li znate možda s kim ste bili, s kim ste se možda inficirali, ta osoba je onako iz čista mira rekla sa Đuricom. Zaista. I onda se prosto doktor iznenadio, obzirom da zna da sam ja aktivista i da se bavim aktivizmom, da prosto je neverovatno da bi ja uradio tako nešto znajuće. A s druge strane, opet mi je bilo čudno kako je moguće Đurica, obzirom da je on na terapiji da on, i da je imao seks sa vama bez zaštite, ne može da prenese. I onda je dogodilo se suočavanje gde sam ja došao u klinici kada sam ušao u ordinaciju gde je ta osoba sedela, ona me prosto nije prepoznala i nisam ja nju prepoznao, i onda je doktor predstavljao, ovo je Đurica od kog ste vi navodno dobili HIV infekciju, tako da se ta osoba postidela, a mene je to podstaklo da prosto izađem javno. Iako su tada već svi znali, moje kolege, prijatelji, familija, ali sam tada rešio da izađem javno, smatraju... Što se dogodilo sa poslom u tom trenutku? Pa upravo, smatrajući da će moje javno izlaženje, obelodanjivanje mu HIV statusa pomoći ne samo meni, da se te razne priče loše o meni završe. Prosto bio sam spreman na to da će jedna grupacija ljudi da me odbija, druga će biti uz mene, pa kako mi bude, ali prosto ću biti miran sam sa sobom. I mislio sam da će pomoći drugim ljudima da se ohrabre, da kažu za svoj HIV status. Posebno je važno kada idete kod lekara da kažete svoj HIV status, jer mnoge terapije koje mi uzimamo za neke druge bolesti, kada smo bolesni, su u kontraindikaciji sa lekovima sa HIV-om. Međutim, obzirom da se mi baš najčešće kod zdravstvenih radnika doživljamo diskriminaciju, ljudi se opredeljuju da ne kažu i onda kriju svoj HIV status, a onda tu dolaze i svi ostali problemi. Dakle, ali evo kratko za kraj, jel biste mogli da kažete da se nešto makar malo pozitivno dešava u poslednjim godinama i da je to kada ste vi istupili i odlučili da javno govorite da ste opet ostvarili barem mali deo onoga što ste želeli da postignete? Ono čime ja mogu da se pohvalim, to je da Srbija konačno ima najsavremeniju terapiju. Što se mog javnog izlaska tiče, mislim da nisam mnogo pomogao, ali ću ja nastaviti svim snagama i dalje da se borim za ljudska prava, za prava ne samo HIV pozitivnih osoba, za prava svih pacijenata, obzirom da sam ja i predsednik Saveza udruženja pacijenata Srbije, jer prosto ljudi su danas prepušteni sami sebima i nemaju onu potrebnu podršku koja je potrebna, posebno od zdravstvenog sistema i nema kome. Mi ćemo se makar kao mediji truditi da pratimo ovo i da razgovaramo i da možda baš to se trudimo, da nekako ljudima kažemo da nema razloga i da moramo da stanemo na put predrasudama. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Boško, evo čuli smo i dakle da, ja bih najverovatnije završila ovo uključenje sa tim da moramo da stanemo na put predrasudama.
to je nekako zaključak. Danice, nisam i sumnjao da će ovo biti loše od onog, od tvog standarda na koji si nas navikla. Znanje. A evo, mi imamo ovde pravog sagovornika u studiju i mislim da je ovo bio, da je bio pravi uvod u naš razgovor. Jovan Ranin, inače profesor, doktor tropske infektivne bolesti, profesor na fakultetu, ili tako, i predsednik udruženja HIVAS. Tako je. Šta ste vi sad sve uočili u ovoj priči? Znate šta, ovaj naš sagovornik kaže, ja ću se boriti za sebe i za prihvatanje i tako dalje, a ja mislim da se on sa ovom izjavom ovde bori i za sve nas. Tako je. Jer prihvatanjem i nekako sklanjanjem ešalona za ideju da neko slobodno može da kaže i da nas to ne ugrožava, da ne pravimo toliku distancu i da oslobodimo ljude koji su bolesni, zaraženi, da to prijave, u velikoj meri pomaže i svoj okolini i svima nama da mi ne dođemo u situaciju da budemo jedni od onih koji će, eto, zbog straha, nesvesti ili bilo čega drugoga preneti to na bilo kog drugog. Tako je. A je, Đurica radi pravu stvar posljednjih, pa sigurno možda 10 godina. Nije on prvi. Bio je još jedan junak u prošlom veku. I takvih ljudi, mislim, stvarno, to je brend naše teme HIV-a u Srbiji. Đurica je brend. I pomaže borbu, i evo, kako čujem, pomagaće. I većinu stvari koje je rekao je u pravu. Stigma je i u zdravstvu, stigma posebno, a i u narodu prema osobama koje žive sa HIV-om je u stvari kontraproduktivno. To je jedna diverzija zaustavljanja epidemije. Jer zbog toga se stvara i unutrašnja stigma, pa ljudi mrze sami sebima, kako kaže Đurica, sami sebe ne trpe. I ta unutrašnja stigma i ta eksterna stigma ih većinu ili neke od njih sprečava da se leče. Time što ih sprečavaju stigme i diskriminacije da se leče, oni u stvari šire infekciju u celom narodu. Tako da i pojedinačno i kolektivno stigma remeti zaustavljanje, blago rečeno remeti zaustavljanje epidemije. I ja bih još samo jednom da podcrtam, ne treba mi samo njima da pomognemo i njima da se time ćemo rešiti i problem svih nas, svog okruženja, mlađih naraštaja koji dolaze u susret sa ljudima koji će, eto, ako sad Đurica kaže ja nisam prihvaćen, sa mnom niko ne priča, ja ne mogu nigde da odem, niko neće ni priznati, niko se neće ni čekirati, niko se neće ni lečiti, a to je već onda problem. Veliki problem za njega samog, jer će vrlo brzo progredirati u teške bolesti koje čine AIDS, a i sve vreme će širiti infekciju. I onda nema zaustavljanja epidemije i smanjenja broja novo zaraženih osoba, nego naprotiv, onda je samo povećanje. I tu smo u problemu svi. E sad, da kažemo, morate da prihvatite te ljude, a da je to bezrazložno ili da nema opravdanja u medicini, to je bez veze. Ali, ako kažemo da se to prenosi samo seksualnim putem, da to ne može da se prenese u svakodnevnoj komunikaciji ili socijalnom kontaktu, onda ne vidim u čemu je toliki strah i toliki problem. Jedno je neznanje, baš o ovim stvarima koje ste sada rekli, a drugo je iracionalni strah zbog tog neznanja i treće su predrasude. To moramo edukacijom, ovakvim emisijama, ovakvim izjavama, direktno, da kažem, ljudi koji su u HIV-u, jel? Da jednostavno podignemo svest i opšte populacije na više nivoje, onda ćemo podići svest ljudi koji žive sa HIV-om, da se rano testiraju, brzo, odmah posle rizika i da počnu svi da se leče. Da vas pitam nešto svakodnevnim jezikom, da kažem, u slučaju da neko u našem okruženju ima SIV, ima HIV. SIV imaju majmuni. Da ima HIV. Mi u svakom slučaju možemo da popijemo kafu, možemo da se rukujemo, možemo da pričamo. Tako je. I možemo da se ljubimo. Kako mislite? Pa u pljuvačci nema virusa,
sposobnog... Jeste stvarno sigurni da to toliko daleko može? Apsolutno. To su nebrojene studije još u prošlom veku napravljene da je mala količina virusnih partikula čestica koje uopšte mogu da se replikuju, a drugo u ustima, enzimi, pljuvačka je virocidno. Sve ubija virus. Tako da... Apsolutno je bezbedno. Mislim, jedino ako nema neko krvava usta, ali baš sa krvlju, se neće ljubiti niko. Jasno. Tako da, poljupci, zagrljaj, sva intimnost do seksualnog kontakta je apsolutno bezbedno. Dobro, znači nema razloga da nekako diskreditujemo... Apsolutno nema razloga. To je baš, ako to naučimo... Onda će svima biti lakše. Onda će svima biti lakše. Da li možemo... Izvolite. A posebno lekarima. E, to me interesuje. Evo i Đurica je sad rekao, kao, ok, infektivna klinika. Tu svi znaju svoj podijel, svi se nekako relaksirano u smislu sa znanjem i normalno odnose prema infekciji i toj zarazi. Ali, on kaže, u klinikama opšte prakse, e, pa tu već se zazire. Kako će onda obični ljudi da ne zaziru ako doktori zaziru? Da vam kažem, meni je pre, relativno skoro, znači 7-8 godina, možda 10, ajde, doktorka posle pregleda jedne osobe koja živi sa HIV-om, koju smo mi poslali sa klinike, oftalmološki pregled. I taj pacijent je slučajno prošao pored nje kad je završio pregled i svojim bademantilom dotakao haljinu te doktorke koja je usplahirano došla kod mene i pitala, nije imala dilemu kako će se osloboditi haljine. Odnosno, da li će se osloboditi. Spali će. Samo da. Da li da je spali ili da je baci u kontener, što bi bilo eventualno dovoljno. A to je u Univerzitetskom kliničkom centru, znači u jednoj tercijalnoj vrhunskoj ustanovi u Srbiji. Shvatite da je taj iracionalni strah stvarno prešao svaku meru i to mora da se, kako da kažem, okonča. A dobro, ali evo da vas pitam. Stvarno, najnormalnijim jezikom, kao da pijemo kao... Od čega se oni plaše? Oni su ipak ljudi koji su završili medicinu. Pa kad je iracionalno, mislim, vjerojatno se plaše od... Iracionalno, ja se plašim da me ne zgazi tramvaj, ali kao nije ta vrsta straha. E, kod njih, da, ali dobro, stvarno je bolje nego što je bilo pre 30 godina i manje je taj strah. I stvarno, u pravu ste, nema od čega, zato i kažemo iracionalan strah. Jer definitivno u svakom lekarskom pregledu koji nema krvi, je potpuno bezbedno. Tamo u pregledu da ima krvi, taj indirektan način je nemoguć, jer krv van krvnog suda je potpuno bezbedna, jer virus nije u spoljašnjoj sredini održiv. Tako da, eventualno malom riziku su hirurzi, kada je direktan kontakt sa krvlju ove osobe, ali i to se smanjuje na najmanju moguću meru, jer svi ti pacijenti su pod terapijom, znači nula virusa i u krvi, tako da i oni više nisu u nekom značajnom riziku. I na kraju postoji post-exposure profilaksa, PEP takozvani, koji eventualni promilski rizik može potpuno da zaustavi i da spreči uzimanjem tableta od 4 nedelje, mjesec dana. Do toga ćemo doći. Ajte ovo da zaokružimo, što je jako bitno. Znači, nama svakodnevnima, čak i u kontaktu, druženju, susretu, ne može ništa da se desi. Apsolutno, ne. I nema potrebe razmišljati o tome. Jasno. Tako je. A i Đurica je išao do detalja. Govorio je da ljudi ne smeju kod lekara da kažu za HIV infekciju. Zato, što ih remeti i uzimanju HIV lekova. Jer neki lekovi koji bi dao drugi lekar, ne znajući da on ima HIV, su u interakciji sa HIV lekovima i onda se smanji efekat i jednih i drugih i onda može da nastane problem detektibilnosti HIV-a, recimo, i da vas ne gleda. Ali i taj detalj, i detalj stigme odbijanja, pružanja drugih usluga, u stvari remeti ne samo tog čovjeka koji ima problem, nego celu populaciju. Jasno. Jer lekaru neće reći, a narodu tek neće reći oko sebe i onda seksualnim kontaktima može... Apsolutno. Zato sam i izbacio tu tezu. Ne borimo se mi ovdje samo za te ljude, nego se borimo apsolutno i za sebe i za svoje okruženje. Ako ih relaksiramo u ideji da smeju da kažu, i kod lekara i u svakodnevnom životu, jer ne predstavljaju nikakvu pretnju po nas, osim, rekli ste, u kojim situacijama, onda ćemo nekako sigurno za veliki procenat smanjiti i to
svesno, nesvesno prenošenje i straha, tako i stigme je. I života koji moraš da vodiš zato što niko ne smeš da se pustiš i da kaže, ok, tako to je. Smo rešili. Tako ajmo sad sa idejom da pričamo o tome da HIV ili SIDA više nije ono što je bilo 80-ih. Đurica kaže u jednom trenutku imamo fantastičan zdravstveni sistem koji sada pruža mogućnosti da se živi normalno s ovom bolešću. Zna se da pre 10-15 godina ljudi koji su živjeli u Londonu i Evropi su već imali tu priliku i mogli su nekako da tu bolest stave na... E sad ćete vi da mi objasnite šta je bolest, šta je virus, šta je... Prosto mi to još uvek jasne. Nije u... Virus je, virusna infekcija je dugotrajno stanje od 10 godina bez intervencije leka. Znači, možeš da se zaraziš i da imaš 10 godina virus, a da potpuno nemaš nikakve... Nikakve tegobe. Dobro. Što implicira da bi bilo dobro da nekako se čekiramo s vremena na vreme? Odmah. Tako je. Odmah čim se zarazimo. Zato što tih 10 godina... Ne znamo da li smo se... Ali kad ne znamo, koliko je... Možemo da naslutimo. I onda treba se testirati da proverimo tu slutnju. Znate za one priče, a sigurno, pošto ste i profesor, znate za priče, i to bili su i tekstovi, pogotovo tada kada je SIDA upozoravali ljude. Postojali su ljudi i žene koje... muškarci, pre svega, koji nikada dugo ne, pa jednom i to jednom im se obilo o glavu. Možda su to malo basne... Pa jesu. Jesu. Ajte onda da lepo više bajke. Ispričajte mi onda. Pa ne, ja sam, kako da kažem, sretao razne priče i uglavnom su bile takve koje vi kažete. To je samo jednom, ali u stvari to je ipak način života, mislim, koji... daje svest sve više i više tim ljudima koji tako žive da postoji rizik. I samo treba provjeravati rizik. Imam ljude koji se testirali na šestomesečnom nivou, dva put godišnje. I srećem i takve ljude. I to je neko revnosno ponašanje oni koji su svesni svog rizika. Tako da mislim da slučajnih infekcija nema. Jednostavno ne treba o tome razmišljati. Ali evo da vas pitam, stalno se nekako to pocrtava da je uglavnom to vezano za homoseksualce i za taj odnos. Koliko procenata u heteroseksualnim odnosima se dešava u nekom... Da, ja mogu da vam kažem, recimo, od svih naših pacijenata, 90% su pripadnici MSM-a. Znači, ljudi koji su homoseksualci. Dobro. 10% i manje su žene i heteroseksualni muškarci. Znači, to je 90% svih naših pacijenata dobijaju homoseksualnim kontaktom. U nekom procentu rizičnog kontakta, heteroseksualni kontakt je 1 u 10.000 rizičnih kontakata. Ali se dešava. Ali se dešava, naravno. Ne, ne. Ne, zato što... Nego zato da sad ne bi stvorili utisak kod mlađe populacije, 1 u 10.000 neće nikad se desi, pa mislim, nema potrebe da se čuvam. Samo zbog toga. Samo zbog toga. Nema opuštanja. Ali ti procenti se odnose na jedan seksualni kontakt. Više seksualnih kontakata povećava rizik, i to geometrijskom progresijom. Analni seks je rizičniji od heteroseksualnog, vaginalnog. Mislim, nije da sam probao, ali čisto zbog seksualnih kontakata, izvođenja seksualnog kontakta, atmosfere, i da, ajde, sad ću se upetljati. Rekli ste, ali jasno je, za ovaj termin jasno smo odvojili koliko treba. Jeste. I zbog toga, jednostavno... Na kojoj krevu krvlju se prenose, to je ono što... Ragadicama, povredicama. Dovoljno smo rekli. Tako je. I zato jednostavno je jako važna nova strategija koja omogućava da uzimanjem HIV lekova neposredno pred i posle seksualne kontakte ili čak kontinuirano i taj najveći rizični kontakt, analni seksualni kontakt, bude sprečen rizik za prenošenje. Kada kažete korišćenjem lekova za HIV i AIDS, pričate o onima koji to imaju. Tako je. Da. I koji imaju seks sa onim koji nemaju HIV.
Da, dobro. Ajte sad da vas pitam. Kažu neki, govorimo o zdravstvenoj zaštiti kod nas, sada se sa HIV-om živi. Kada kažemo sada se sa HIV-om živi, znači da neko ko ima HIV uzima terapiju, može normalno da živi, ili tako? Nema posljedice one koje su nekako akutne i koje ga dovoljaju? 50 godina, da. 50 godina. Jer HIV infekcija vremenom onih 10 godina koje sam pomenuo napravi toliki pad imuniteta da nema odbrane protiv infekcije koja kod nas zdravih ne izaziva bolest, a kod tih sa padom imuniteta zbog virusa nastaju teške bolesti, upale mozga, upale pluća, I koliko se brzo onda razvija bolest ako tih 10 godina niko ništa ne primeti, nije ni svestan i onda se desi da postane bolest? Po jednoj studiji u Srbiji njihovo vreme preživljavanja od kad krenu bolesti do smrtnog ishoda, koji je 100% bio tada ishod, je bilo 52 nedelje. To je nepunih godinu dana je bio životni vek takvih ljudi, kada nije bilo lekova. A sada, ako rano započnemo samo ove koji imaju virusnu infekciju. Znači, to je razlika između virusne infekcije i bolesti, odnosno SIDA, AIDS-a. Velika razlika. AIDS je u stvari terminalni, odnosno završetak jedne dugotrajne infekcije. To je onda kada već virus aktivira neke druge bolesti? To kobori imunitet i aktivira druge bolesti da se ispolje u obliku SIDA, u obliku bolesti, koje, eto, ne možemo baš mnogo dobro da lečimo, ali bez HIV lekova. Ali i životni vek je vrlo kratak, 50 nedelje, to je nepunih godina. I sada sa ovim novim lekovima? Sa novim lekovima. Mi, u stvari, ako rano započnemo, smatra se da može da se živi 50 godina. Znači, kvalitetnim životom, bez ikakvog bolesti, upale mozga, upale pluća, bez SIDA, 50 godina. Sad zamislite čovjeka koji je 20-30 godina, sad 20-30 godina se zarazio, još 50 godina, to je jedan životni vek. A pri tome je radno sposoban, funkcionalan, jer nema nikakve znakove bolesti i za emotivno, Samo treba da bude odgovoran prema svojoj okolini, ali to je ono sad pitanje od malo pre. Apsolutno, tako je, ali i ovi lekovi mu daju, kako da kažem, podstrek za odgovornost, jer ti lekovi uklanjaju virus iz krvi, sperme, vagina. I ne može da prenese. I ne može da prenese. Dobro. E sad, kad kažete ne može da prenese i ti lekovi ga oslobađaju odgovornosti jer ne može da prenese, često to nekada dovode određene grupe za opuštenje. U ideju da mogu da se potpuno opušteno ponašaju, što u stvari implicira neke druge stvari. Potpuno ste u pravu i to treba naglasiti. Jer u medicini nema ništa 100%. Nisu ni ti PrEP lekovi garant 100% da se ne može preneti infekcija, da se neće preneti. Jer stvarno u medicini ne možete da sigurate ništa. Ali, pored toga, seksualno-transmisivne infekcije tipa gonoreja, sifilis, hepatitis i B i C, ovih i lekovi nemaju nikakvog efekta za prenošenje tih infekcija. Tako da, čekaj, ajde sad da vas pitam, izvinite, sad malo skačem sa teme na temu. Kada su ove polne bolesti u pitanju, koliko trenutno u Srbiji ili koliko su... Ne znam brojke, ali je ekspanzija unazad 10 godina ogromna, naročito sifilisa. Neki od njih nas podsjećaju neka stara vremena, pa kažu, čak kad pričamo o gonoreji, to je za neke planinske ljudi koji žive negde daleko, a u stvari to... To je triper koji znamo iz detinjstva, ali je sada sve više, da kažem, ne samo u populaciji MSM, nego i... U 21. veku. U 21. veku, što je problem u odnosu na prošli vek i ranijih vekova, postoji rezistencija najsirije gonoreje na lekove i onda je teže za lečenje i bolje za prenošenje. Koje su akutne posledice tih za onoga kojih, a ne leči se? Pa ništa, prenošenje infekcije i njegova sepsa. A on tako može... Sepsa koja... Dobro. Ajde onda, ja sad ovako opet, profesore, morate da budete spremni na svakako pitanje đaka. Ovo je danas petak, izlazi se u grad. Malo se neki voćni sokovi konzumiraju i emocije su negde pojačane. Dajte za ove najmlađe i one koji to nisu, samo da im kažemo koliko je bitno da malo se vrate na staromodno podešavanje, da ne bi ugrozili se, ali stvarno. Jasno. Ako ne mogu da...
da vaspitavam i svoju decu i svoje sinove, teško da ću opšte... Bitno je da mi to ispričamo. Tako je, ali... Koliki su vam sinovi? Pa 27 i 20 godina. Koliko ste ozbiljni bili u ideji da im skrenete pažnju na osnovu onoga što znate, a znate mnogo, pa se više i plaši? Pa u vreme, mislim, imao sam ja izreke, ali pošto se pominju i Partizan i Zvezda, onda bolje da ne pravim zlu krv. Hajde, ajde, slobodno. Nije neka, drugi put ćemo. Ali njihovo vreme odrastanja je i narkomanija bila problem. Sada mi među našim pacijentima nemamo narkomani. I onda su razne stvari pribegavali da ih dovodimo na odeljenje, našu decu, da pokažemo kako izgleda pacijent sa narkomanijom i višestrukim medicinskim problemima, što je meni bez veze. Ali je definitivno priča i razgovor o sigurnom seksu i o, naravno, odsustvu bilo kakvih droga i onih najlakših, jer sa klinci kad krenu sa lakšim nastave, i to mi tek sad veruju, tada mi nisu verovali, verovatno, ali sam valjda nešto postigao. I definitivno je, znam da u petkom uveče nema mnogo razgovora sa partnerom ili partnerkom pre seksualnog kontakta, ali ako već to ne može da se izvede apsolutno sigurno i da to bude safe sex, da bi znali da ne postoji rizik od prenošenja bilo kojih transmisivnih infekcija seksualno, onda prezervativ u džepu i... To je najbolja prevencija da smo mirni, jednostavno. I ona ima svojih mana i lepota i odsustvo lepote, ali je definitivno nešto što nas čini bezbednijim i sigurnijim da ne možemo petkom uveče ili vikendom uopšte... Ako? Imam samo za vikend. Opet, nije da sam posetioc, ali gej barovi. Gej barovi u Njujorku, recimo, pre 10 godina, dođe mi čovjek koji kaže niko ne koristi prezervativ. Zato što svi su ili na HIV lekovima, ili u terapiji, ili na PrEP-u preventivnim lekovima. Ja oduševljen, pošto sam bio opterećen i stigmom i diskriminacijom svojih pacijenata i to, oduševljen da se eto skida fama sa priča o HIV-u i dođem kući i onako srećan zbog tog nekog opuštenog provoda u gej barovima. Rekao, čekaj, stani, a šta ćemo sa sifilisom, a šta ćemo sa hepatitis B? Vraćaj se pacijentu. Nemoj bez prezervativa u gej baru, nikako, bez obzira što je bezbedno što se HIV-a tiče. Mislim, ono što treba da poručujem gledacima, seks nije provod. Seks je finalizacija ljubavi. I kad to neko bude shvatio, onda će mu biti lakše i bit će preventiva i bolja nego što sad možemo da im poručimo. Jeste, jer kad to shvati, onda je iskreniji odnos, pa se onda znaju rizici u tom iskrenom odnosu, a s druge strane, sve se radi da bi se sprečio bilo kakav incident. Ko rizikuje, rizikuje sa sobom. Ali, eto, mi treba da znamo ono što je do nas. I sad, vi kažete taj prvi petak i tako dalje, prezervativ, ali šta je sa dalje? Veza kreće, kome treba da veruje na reč, ako ni sam sa sobom ne zna, jer prosto ne čekiramo se, ne idemo kod lekara, ne znamo. Kako tu sad dovesti sve u mirne vode, da je sve potrebno, kažemo, e, sad smo 100% sigurni. Jasno. Pa, znate kako, mislim, postoji više načina onih, kako je kažem, proceduralnih, odlazak zajedničku na testiranje, ali sve je to malo više teorija nego praksa. Ali to neko poverenje se u stvari gradi na iskrenoj ljubavi, kao što vi kažete. Odnosno, u nekom trenutku se kod iskrenih partnera nađu lekovi, ako ništa drugo, pa se onda vidi da ovaj ipak ima HIV, a ovaj drugi koji nema HIV shvati zbog te iskrene ljubavi da je ovom čovjeku stvarno bilo teško da mu uopšte počne priču o HIV-u, jer je to u današnje vreme zbog stigme o kojoj priča Đurica, o kojoj mi pričamo i diskriminacije, u stvari jako teško otvoriti usta i reći ja imam HIV. E, to bi trebalo da okončamo. Ako smanjimo stigmu, onda ćemo i tu iskrenost moći da povećamo. Dajte srpsku reč za tu stigmu, Nikola. Stigma, da. Ako smanjimo strah od okolini ili netrpeljivost, bit će lakše da se nekako ujavimo. Iracionalno netrpeljivost bi rekli. Što smo na početku rekli, nema potrebe. Ne može nas ugroziti nikako. Ali znate čega se ljudi najviše plaše? I to je najveća. Najveće ono, nemoj da se desi. To je kada novorođenče... ničim zasluženo nasledi od svojih roditelja. Međutim, ono što sam pročitao negde,
Ne mora da bude, apsolutno može da se dete rodi bez virusa. Apsolutno. Hoćete da nam kažete? Da. Pa u eri antiretrovirusne terapije su studije pokazale da rizik je bio 40% ako trudnica ima HIV infekciju i ne uzima lekove. 40% će preneti. Sada je 0%. Od 2005. do 2022. samo 40%. Samo. U svetu. Jel u svetu? Ja mislim kod nas. Kod nas nije bio ni jedan. Ni jedan. Znači ovo je podatak za svet. Ja mislim da je podatak za svet. Zato što ta vertikalna transmisija sa HIV lekovima se isključuje. Ne može da se prenese. Ono, nema virusa u krvi, trudnica pod kontrolom. U svetu, evo sad dobijem podatak. U svetu, tačno. Evo šta sam naučio danas. To mi je jako bitno da ja za sebe, onda mislim da su onda i moji gledalci to naučili. U direktnom, u socijalnom kontaktu ne može da se prenese. Tako je. Jako retko, ali ako ne znate nekoga, pa sačekajte, ne morate odmah ni da se ljubite. Ali ne može ni poljubcem. Tako je. Jel' tako? Tako je. To kada se kaže da sad oni koji imaju mogu nonšalantno da se ponašaju jer ovi lekovi sprečavaju, pa čak ne mogu ni da prenesu oni koji su zaraženi, ne znači ništa jer mogu druge infektivne bolesti da se dobiju. Ono što smo usvojili nas dvojica ovde kao na kraju časa je da seks nije za provod, nego je finalizacija jedne ljubavi. I trudnice ne mogu da prenesu na bebu ako se pravovremeno leče. Ono što mi treba kao informacija još je obzirom da ne mora da se zna 10 godina, ne mora da se pretpostavi, a koliko preporučujete često da slučajno ili gde, ili zašto ne postoji to nešto da jednom godišnje neko vas čekira da ste, da li imate ili nemate? Pa i postoji. Postoji checkpointovi koji to rade i postojaće. Znate, mi jednostavno to testiranje i prevenciju treba da stavimo u sistem. Ja sam predsednik radne grupe koja to treba da ubaci u sistem. I toga će biti. Redovno testiranje treba da bude na 6 meseci ili jednom godišnje u populaciji MSM-a da bi koristili i prevenciju HIV lekovima. A još nam je nešto jako bitno i da bi otkrili novo otkrivene ljude rano da bi počeli da ih lečimo. I to smo malo dotakli, ali samo da poentiramo. HIV lekovi imaju opet i pojedinačni i kolektivni, opšte, populacijski, znači za opšte dobro, veoma velik značaj u lečenju. Ne samo u prevenciji, nego i u lečenju. Zato što mi ranim lečenjem, ono što ste malo pripomenuli, kako su oni dobro sve to vreme, iako imaju HIV infekciju, još su bolje, 50 godina mogu da budu dobro ako piju HIV lekove na vreme, zato što njima se virus zaustavi i umrtvi ili već kako hoćemo da kažemo. Izbjegavate reči izleče se, znači još uvijek nije. Da, zaleče se. Zaleče se. Zaleče, jer izlečenje bi značilo izbacivanje virusa. A to nije moguće. Pa, postoje dva slučaja u svetu do sada i to je svetlo u tunelu. Na neku strategiju će biti moguće uz ove HIV lekove, ali za 10 godina i za neki dalji period, čak i izbacivanje virusa iz organizma. Ali sada, samim tim što ga zaustavimo i što sprečavamo da on uništava dalje imunološke ćelije, mi tog čoveka držimo asimptomatski 50 godina. Ali nije samo njemu korist da ne oboljeva od upale mozga i to, nego on takav ne može da širi. Koristeći još prezervative kao u COVID-u, on je M dobro, funkcionalan, M ne širi HIV infekciju. I HIV lekovi, novi HIV lekovi su nam jako potrebni, jer i treću stvar poboljšavaju, a to je naši pacijenti, HIV pacijenti, su u većem riziku da imaju, recimo, dijabetes ili infarkt, te metaboličke sindrome, zato što HIV, bez obzira koliko se uspešno leči, ima stalnu hroničnu inflamaciju i aktivaciju imunskog odgovora i to dovodi do rizika za dijabetes, za osteoporozu i tako. I novi lekovi su manje toksični, odnosno imaju manji uticaj na metabolički sindrom i ne izazivaju ga. Tako da mi u stvari ne lečimo HIV infekciju, nego pojedinačno svaku osobu koja živi sa HIV infekcijom. U odnosu na stanje? Da, i personalizacija terapije. Da svaki pacijent dobije onu terapiju koju treba i optimalnu, štedimo opet državi.
jer neće lečiti više dijabetesa i više infarkta. Jasno. Ja mislim da je ideja da smo mi danas ispričali ono što je trebalo da se čuje od nas. Da, ja isto mislim. Koji prošli put? Koji prošli put? Ali bitno je da svaki put to nekako ispričamo i da će svaki put neko od nas, neko iz naše okoline čuti i da ćemo nekako relaksirati taj odnos onima koji su tu i tek na pragu da trebaju sebe da čuju. Čuli su kako treba. Život je takav, što se više čuvate, ne možete 100% nikada u životu, ali što se više čuvate, imat ćete manji rizik. To nam je bila ideja. Hvala vam puno. Hvala vam. Hoćete gledati večeras utakmicu? Kako ne? Obezbedio sam sve. Za večeras. Čekić, malj, sve to. Ma, samo još da pobedim. E, pa dobro, za to vam treba dva malja. Pa da, recimo. Mi ćemo sad da komentarišemo. Pa jeste vidjeli ovo kako ništa nije tako kako se kaže? Sad, ako to kažem, niko nam neće povrati za našu. Za ovo. Ali ove, Nemačka ode sa ovoj. Pa sad tu... Nemci su i prošle svjetsko prvenstvo ispali, tako da... Ja se nisam mnogo iznenadio. Mislim, nisu tim. Kao mi, recimo. Mene samo sam tu ideju kao ode industrija iz Evrope, ode novac iz Evrope, ode evropska premoć u odnosu na svet, ode i fudbal iz Evrope izgleda, ali nadam se da nije tako. Ne, pa idemo dalje, garant. Idemo dalje. Hvala vam puno. Hvala.